stagnați. Slipul este do 7 minute, preplatul imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Eto ga, ljudaki, mi idemo, ne znam. Na kavu i kolač. Valda. Ne znam, to me vala draga časti, ne znam. Valda. Čekaj da ovako jednu sliku okinem, baš sam na lijepi par. Čekaj. To ljube. Bravo. Ajmo. Eto. Sad idemo u kamp. Čekaj, kamp sam mi... Kako se zove hotel ovaj? Kaže da se ide tu van. I onda neki 400 metara sa desne strane. Imaš u mom desnom džepu iza guzice. Ne, ovo je ljevi. Kaj, nema niš? Imam. Da, da, tako reći ti na kameru to. A ti možeš baš reći ono, to što idem kodica, u njegovom džepu idem kodica. E pa mi je stvarno za pristojen i ti. Pa dobro, onda ću ti reći za auspuha. I za auspuha. Da. Tako, ljudeki, eto. Idemo sad do hotela. Kako se zove ambasador i ne. Kako se zove hotel? Tu negdje lijevo, 400 metara. Čekaj. Jel je? Te ne piše? Ne piše. Piše sasvim nešto drugo, šta rećemo. Šta? Ajde, probat ćemo ga pogoditi. S lijeve strane je, uglavnom. Finišno s lijeve strane, da. 400 metara moramo sa ceste doći. Da, ceste. 400 metara, dobro. Okej. Onda ćemo ga naći. Onda ćemo naći hotelčin. Proći ćemo. Čekaj. S lijeve strane. Onda znači morala bi cestu preći. Evo idemo prema ovom pješačkom pa možda. Ajmo. Eto ljudi, ako se pitate šta se zbiva naša vodička, kako bi ona rekla, dobili smo nekakve kupone, nekakve, to su vam nešto, imaju autoturista njima, po povoljnim cijenama, znači mi kao grupa iz busa imamo pravo na kolači. Da, popust na kolači kavu. Da. A sad ćemo vidjeti koliki je to popust. I koliko je cijena te kave i kolače. I tako ljudi, sad smo se bili fotkali. Fotkali, malo je Gordana snimala more. I mogu vam reći da je super odrađeno. I još malo vježba, ali dobro. Čekaj. Ovako ćemo mi napraviti ljudi i mi se isključujemo na kratko. Eto ga, našli smo se, zvali smo vodičku, hotel se zove Bristol i idemo na kavu i kolač, pa ćemo to probati snimiti i fotkat, možda ćemo sjesti negdje vani, ali neće biti copyright muzike, da vidite, a mi smo se uputili. Da. Da. Gordana, danas ima šta riječ da, kako god kažem da.
Pa dobro, sve potvrđujem. Dobro, ajde onda uđi kroz to usko. Ja sam malo sam u kadru. Pa dobro, ne mogu da jedan kada ići. Pa dobro, da. Iskreno, da. I tako, ljudeći, uživamo, fotkali smo se uz more, i tako, evo. Imali smo, vidjet ćete ove, da. Sutice, vidjet ćete video. Da. Neko je? Trampio. Dobro. S lijeve strane je rekla, jel? Da. Onda tu mora biti. Ma ja mislim čak da sam ja došao do tog hotela kad je... Ja sam radio. Roko. Znam da sam ja sa Ivanom. Ne znam kaj sam... A, bankomat smo tražili. Pa smo bili kod njega. Evo Gordon je iza mene, sad će se probat stvorit. Naprijed, natrag, lijevo, desno. Pa čuj. Da. Mislim da je tu taj hotel, gore malo dalje. Opatio, grim. Neko mi se stalno nabija u bunker. I tako. Sad ćemo mi doći do tog hotela. Bristol je rekla, ja onda je valjda, kaj je tu? Možda je to taj hotel. Bristol. Paris. Gore još ispod. I iznad njega. Da. Onda dobro kad kažeš da je iza njega, onda ćemo sad ići po tvoje navigacije. Joj, meni, joj. Eto. Vladimirovo nazor, evo. Ulica Vladimira nazora. Još imamo, ljubav. Bristol, Bristol. Evo ga. Evo ti. Evo ti. Ljudi, stigli smo. Da, stigli smo. Sad ćemo vidjeti dalje kako će biti. Isključujemo se momentalno. Da. Vidimo se, čao.